Slobo, zdravo. Ćao vam. Ono, nažalost, što je najaktualnije kod tebe jeste ova porodična tragedija koju si imao na kraju 2019. početkom 2020. Prošlo je, eto, nekih, pa 15 dana, dve nedelje. Kako se ti sada osjećaš? Kako se boriš sa tim? Pa malo je sve to onako splasnulo od tog šoka jednostavno. Mada mislim da mi sad gore. Jer nekako kad si dok si u onom stanju šoka, nekako ne znaš šta te snašlo. I kako polako to sve prolazi i kako to stanje šoka se smanjuje, tako i tebi dolazi. Nekako uhvati me na trenutke, na momente baš malo je teško. Onako, setim se, prosto ne mogu da povijem da mog oca više nema. Te večeri si ti nastupao, odme je bilo dovedeno u pitanje da li ćeš nastupati. Otišao si na nastup, pokazuo si se kao profesionalac. Koliko ti je bilo u tom trenutku teško? Šta ti se vrzmalo u tom trenutku u glavi, te noći? Pa bilo mi je stvarno teško, svašta mi se vrzmalo po glavi. Mehanički sam nekako odradio sve to. Gledao sam da to sve bude onako profesionalno. Znam da je moj otac želeo to i moja majka je insistirala na tome da ja to već odradim i otpevam. Uh-huh. Jednostavno ti ljudi su kupili kartu tamo zbog nas i to je takav posao. Jednostavno skupio sam hrabrost i pevao. Mislio sam do zadnjih trenutka da možda neću imati glas kad stanem na binu, ali ispostavilo se da sam to sve odradio kako treba. Hvala Bogu na tome i znam da je moj otac ponosan na mene zbog toga. Koji je bio vaš posljednji razgovor? Čega se sećaš tog, pre svega? O čemu ste pričali? Kako to izgledalo? Pa ne znam, ako više smo pokušali da pričamo. Pokušao sam da se sporazumim sa njim. Tako da nije baš za neku priču, jednostavno malo onako težak je onako period, baš težak trenutak. Po čemu će ostati on upamćen? Osim, videli smo na Instagramu si pisao najbolji si otac, pamtiću praznike. Šta ćeš još pamtiti? Po svemu, stvarno, to je čovjek koji život mrava nije zgazio, to je čovjek koga su svi volili, to je čovjek kome su na sahranu došli ljudi koje nije vidio i po 20 godina, a za koje su bile naše komšije u nekoj prethodnoj kući gdje smo mi živjeli, iz koje smo se odselili pre 23 godine. Znači, stvarno svi su došli da ispoštuju, svi su ga voljeli i svi su u šoku što ga više nema. Jednostavno, nikad nije imao nijedan simptom, tako je brzo otišao zbog te bolesti bedne. I to je to, mislim. To apelujem na ljude da vode računa, da se pregledaju što više, da i kad ste zdravi, kad nemate nikakve simptome, čisto zbog sebe obavite te preglede, obavite krvnu sliku, odradite. Sad ja to delam, ali to je stvarno bitno. Mm-hmm. Sad tek vidim. Kako majka je tvoja sve to podnela? Pa normalno, dobro je, hvala Bogu. Prvenstveno podnela operaciju svoju koju je imala. Mm-hmm. Tako da, nema što okružene dragim ljudima, svi smo mi bili spremni na to. Svi smo nekako očekivali to, nadali smo se da će što duže to da traje, što kasnije da se dogodi, ali ja to protiv sudbine se ne može i normalno svi smo bili tu zajedno, pokušali smo jednim drugima da olakšamo tu situaciju. Najteže nama koji ostajemo, teško je onima koji, lako je onima koji odlaze, njih sve prolazi, svaka tegoba i svaka rana, a nama koji ostajemo, nama je najteže. Slobo, hvala ti i želim ti u ovoj godini lepše stvari, sigurno će ih biti nego ove prethodne. Hvala.